Veliki pozdrav, dobrodošli na kanal Kluba ljubitelja Lule, Mirast. Ja sam Goran, a u današnjem klipu ću vam govoriti o tome šta vam je neophodno da bi počeli da pušite Lulu. Dakle, ovaj klip je namenjen za početnike. Ispred mene vidite stvari koje su vam neophodne da bi počeli da pušite Lulu. Kao prvo, tu je Lula. U Beogradu znam za dve prodavnice koje prodaju lule, a to je prodavnica Popaj u Brankovoj ulici, pre Zelenog venca, i prodavnica Šahin u prolazu iz Knez Mihajlove prema Čika Ljubinoj, gde radi jedan divni gospodin koji može da vam pomogne i pri odabiru lule i da vam daje neki savjet kako tu lulu da održavate. Možete i da poručite kod nas jednu od naših lula, jer Nikola i Nenad mogu da vam naprave lulu izuzetnog kvaliteta, ručne izrade od najboljeg vresa koji može da se nabavi na ovim prostorima. Takođe bih vam savjetovao da umesto jedne uzmete dve lule, jer je lulama između dva paljenja potrebno neko vreme da se ohlade i osuše. Ali nije neophodno. Ako želite, uzmite za početak jednu lulu, samo gledajte da ne bude preskupa. Može da se desi posle nekog vremena da jednostavno shvatite da pušenje lule nije za vas, da vam ne leži. Ostaće vam lula kao ukras, možete je nekom dati, ali ste novac praktično bacili. Sledeće što vam je potrebno je alat za lulu. U ove dve prodavnice možete kupiti ovakav alat sa tri alatke, mada možete da uzmete i samo ovu alatku koja se zove tamper. Ona služi za nabijanje pepela preko žara, da bi žar ravnomerno goreo i palio duvan koji je ispod njega. Ona je jeftina, možete je naći, znači negde 300 do 500 dinara, čini mi se. Još je zovu i češki alat, zato što se proizvodi u Češkoj. Sledeće što vam je potrebno je nešto čime ćete da pripalite lulu. Ja vam predlažem šibice, one su dostupne, jeftine, samo vodite računa da se dobro ugase i da ih bacite u pepeljaru, a ne u kantu gde bi moglo, ne daj Bože, nešto da se zapali. Možete takođe koristiti i razne vrste upaljača, Zippo upaljač, Bic upaljač, postoji posebni upaljači za lule, ali oni su skupi, otprilike oko 100 evra koštaju kvalitetni. Ne bih vam savjetovao za početak da uzimate takve upaljače. Lulu nikako nemojte paliti, moj vam je savjet, brenerom za cigarilose, zato što ta temperatura plamena ne odgovara ni duvanu, a ni luli. Sledeće što vam je potrebno je, naravno, duvan. Kod nas, u Srbiji i u Beogradu, mogu da se nabave nekoliko mešavina duvana i to su uglavnom aromatični duvani. Duvani se dele na dve vrste, na English duvane mešavine i na aromatične mešavine duvana. Kod nas nema English mešavine duvana, ali bih vam ja svejedno preporučio da za početak uzmete neki od aromatičnih duvana koji su blaži i prijatnih su aroma, tako da eto možete da uživate u raznim aromama. Trenutno kod nas, koliko ja znam, ima ovaj Stanvel Melange, Stanvel Vanilla, zatim Larsenovi dve vrste duvana i Klan. Ne bih vam savjetovao da uzimate Klan, on je prejak, znači za početak je prejak. Sledeće što vam je neophodno za početak su čistači za lule. Uzmite ove konusne najbolje čistače za lule, vidite ovaj kraj ovde je tanji od ovoga i znači možete sa njime lepo da čistite lulu, a takođe i da lulu oslobađate od viška vlažnosti koja se skuplja od samog duvana i od pljuvačke dok pušite lulu. Uzmite takođe i ove druge čistače koji na sebi imaju male žičice, oni su jači i grublji i služe da fino očiste ivice unutrašnjosti lule. Eto, znači da ponovimo.
Potrebno vam je lula ili dve, možete i kod nas da naručite, neko od naših lula, a možete i da kupite u ove dve prodavnice koje sam vam naveo. Zatim, alat za lule, nešto čime ćete lulu da pripalite, duvan, ja predlažem Sunwell Melange, ja ga volim, prijatne arome, kažu da je jedan od boljih aromatika koji se proizvodi, a nije ni mnogo skup. Zatim su vam potrebni i čistači za lule, obični, mekani čistači i ovi sa grubljim ivicama, sa malim žičicama koje lepo čiste lulu. Eto, ako vam se video dopao, lajkujte, bili bi vam zahvalni da se subscribe, kako se to već kaže, da nas zapratite na našem kanalu. Ako imate neki komentar, dobar ili loš, bili bi vam zahvalni da i iskomentarišete neki od naših videa, to bi nam puno značilo za u buduće. Do narednog videa, klipa, ja vam želim sve najbolje, vidimo se.